Za izgradnju nove fiskulturne sale izdvojeno je 75 miliona dinara. Kancelarija za javna ulaganja Vlade Republike Srbije opredelila je oko 70% sredstava, dok je preostali deo obezbedila lokalna samouprava. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja investiralo je 6 miliona dinara u obnovu stolarije. Početkom školske godine učenike i nastavnike dočekaće i novi ulazi u školsku zgradu, a plato iza škole je asfaltiran i oplemenjen zelenilom. Urađena je i nova mreža za zaštitu gasne instalacije. Ova škola od svog postanka i od svog osamostaljenja već 30 godina čeka na jedan ovakav objekat i zaista naše zadovoljstvo je veliko da smo konačno, zahvaljujući Skupštini grada i zahvaljujući Republici, uspeli da napravimo jedan ovako zaista grandiozan projekat i jedan ovako lep objekat koji će naravno u mnogome pomoći kako izvođenju nastave naših učenika, tako uopšte i naselju u celini gde nije postojao ni jedan ovakav objekat. U osnovnoj školi Dositej Obradović radi 40 zaposlenih koji navode da će početak školske godine biti u znaku mnogih novina koje će obradovati i decu i nastavnike. Novi uslovi za rad u smislu nove fiskulturne sale, mesta za boravak koje sigurno možemo da tvrdimo da su najbolji u gradu, da druge škole nemaju takve uslove, da se nadamo da će to privući i nove učenike i veći broj učenika i naravno da je svima nama mnogo lakše da radimo u bolje opremljenoj i bolje školi nego što je do sada bila. Baš smo onako došli srećni i raspoloženi i krećemo onako sa elanom velikim u novu školsku godinu. Inače ja ove godine uzimam đake prvake i radujem se tome. Nadam se da će se otvoriti dnevni boravak, da će to odobriti ministarstvo. Školska zgrada u Erdeću napravljena je davne 1989. godine. U narednom periodu u planu su novi radovi. Prioritet je izrada nove fasade i izolacije koja će omogućiti bolju energetsku efikasnost. Za ovaj posao potrebno je oko 3 miliona dinara. U planu je izrada novog krova koji je dotrajao ukoliko se obezbedi još 1,5 milion dinara.